Šesta Božja zapovest glasi ne ubi. U knjizi Vladike Nikolaja Velimirovića, Rat i Biblija, između ostalog piše: prva čovečja krv koja je zločinački prosuta na zemlji bila je krv brata. To je simbolično za sve zločine čoveka nad čovekom do kraja istorije. I poslednja čovečja krv koja bude prosuta na zemlji biće opet krv brata, jer čija bi inače mogla biti. Ove reči jače odjekuju posle onoga što se desilo prekjuče, a potom i kasno sinoć u okolini Mladenovca. Sa nama je ovoga jutra đakon Stevan Jovanović. Đakone, ne možemo da ovo jutro nazovemo dobrim kao ni dan. Juče smo se dogovarali da razgovaramo o jednoj takođe tragičnoj temi iz osnovne škole sa Vračara. Međutim, evo, ovoga jutra zatekla nas je i druga. Vi kažete da se prosto bojite efekta svega ovoga u budućnosti. Na šta ste tačno mislili? Da li možete da nam objasnite vaše strepnje i razmišljanja? Da, to smo razgovarali pre emisije. Pre nego što krenemo, samo bih, ako dozvolite, od srca izjavio zaista iskreno porodicama ubijene dece i braći i sestrama da lično i kao građanin i kao sveštenik učestvujem u njihovom bolu. Jer mislim da je ovo stvar koja prevazilazi pamet ljudsku. Ne možemo da je... Toliko je teška za nošenje da ne možemo da je ponesemo ako ne ponesemo svi. A na koji način da ponesemo svi? Ajmo najprve o tome kako da pomognemo onima koji su najteže pogođeni tragedijom, a to su roditelji koji su izgubili decu. Znate kako? Razgovor, moramo da ih saslušamo, moramo da ih zagrlimo. Evo, ja sam upravljam verskom nastavom sa Vladikom Ilarionom u Beogradu i baš sam na vezi sa veroučiteljima i sa koordinatorima u verskoj nastavi onako ovih dana. Izvinite što sam ličan, ali mislim da je to jedini način. Svi smo lični u ovoj priči, izvolite. I onako dopisujemo se, gledamo šta, kako da izađemo pred decu, kako ja sam sa koleginicom koja je veroučiteljica u toj školi bio odmah posle toga na vezi ovih dana. Znate, to je prosto različito reagujemo. Ovo jedan kolega moj kaže, baš smo bio juče do ove kancelarije u Patrijarši, kaže: Stevo, ja idem, brati, grlim decu. Bukvalno, ja ne znam šta drugo da im pričam, šta drugo da im kažem, radi o osnovnoj školi. Evo, danas je celu školu doveo i nastavnike i decu. Tu su u Markovoj crkvi, kod vas u komšiluku na liturgiji. Ovo je jedan drugi kolega koji radi u gimnaziji i kaže: Stevo, ja sam se isplakao s mojim đacima. Znate, prosto, najpre moramo da se nekako utešimo. Pazite, neko se teši kroz razgovor, potrebno je da priča. Ja bi se lično, vam govorim, ja bi se najradije pogruzio u sebe, u negdje u molitvu, u razgovor sa Bogom. Moramo da osetimo i moment i način kako da pomognemo nekome. Ja ću se izviniti, u ovom trenutku idemo do Mladenovca. Kolega Igor Topalović je tamo. Ponovili smo najnoviju vest da je ubica UB 2002. godište uhapšen nedaleko od Kragujevca. Igore, reci nam više detalja o tome. Mi smo i dalje ovde u centru sela gde je on izvršio prva dva ubistva, ubivši policajca i njegovu rođenu sestru. Ono što mi znamo iz saopštenja Ministarstva unutrašnjih poslova, to je da su oni u okolini Kragujevca, u naselju Grošnica, uhapsili UB 2002. godište. On je osumnjičen da je noćas vatrenim oružjem usmrtio 8 osoba i ranio 14. Povređene osobe su zbrinute u bolnicama. Policija nastavlja dalji rad na rasvetljavanju svih činjenica i okolnosti ovog događaja, kaže MUP u saopštenju. On je oko 11 časova, sinoć, nešto pre ponoći, na ovom mestu u centru ovog sela ubio najpre dve osobe, zatim se odvezao u druga sela i ubio i ranio ovaj broj osoba koji smo čuli. Olja. Igore, hvala ti, očekujemo te sa najnovim informacijama. Gospodine Jovanović, čuli smo, dakle, ovo ne može da uteši one, ovo hapšenje ne može da uteši verovatno one koji su izgubili svoje najmilije, ali može da nam negde ublaži strah. Znate kako mi moramo, koliko god da je to teško, jedna stvar koja ovde je opasnost za sve nas,
da izgubimo poverenje u mogućnost države da kroz različite resore obezbedi sigurnost i bezbednost. Od čega najviše strepite? Pa znate kako, ja vam kažem sad iskreno, to me možda nećete razumeti, ali opet kažem, moram da budem ličan. Ja sam čovek vere. Ja čekam život budućeg veka. Znate, ja sam duboko svestan. Još kao mladić, kad sam doživio prvu krizu i kad sam počeo da razmišljam o veri, ja sam iz porodice koja nije bila verujuća. Bio sam ateista do 19. godine svog života. Ja sam tada već shvatio one reči koje sam kasnije našao u Svetom pismu, da sav svet u zlu leži i da je potrebno lečiti čoveka i svet. I zato jesam ovo što sam. Vi ste radili sa mladima, upravo i u školi Ruđer Bošković u kojoj smo juče imali slučaj devojčice koja je nasrnula na dečaka nožem. Radili ste sa decom i iz Pete Beogradske gimnazije i ono što negde primećujete i kao prvi apel koji želite da pošaljete, kako rekao ste u neformalnom razgovoru pre početka ovog zvaničnog, je da bude više pedagog i psiholog u školi, da duhovnici za vernike svih veroispovesti budu uključeni pre svega zbog razgovora sa decom. Sa mladima. Jeste. Znate kako, mi smo imali jednu nesrećnu okolnost. Ovo nije prilika, zaista ne upućujem nikome kritiku, nego prosto nekako pre svega sebe gledam svoju odgovornost i razmišljam šta sam ja mogao da uradim da ovo društvo bude makar malo bolje. I verujte mi, kajem se što nisam mnoge stvari uradio. Jer... Šta biste nam sada predložili? Evo, slušamo vas. Sad ste postavili puno pitanja i vi ste, što se kaže, pod ove stresom kao i ja. Ajde prvo da kažemo za školu Ruđer Bošković. Mislim da to zanima ljude. Ja sam u toj školi radio 12 godina, radio sam u mnogim školama. Ja sam pre neki dan kad se ovo dogodilo u osnovnoj školi Drinka Pavlović pomislio da će ljudi sada poželeti da svoje decu upisuju u privatne... Ribnikar Vladislav. Da će upisivati decu u privatne škole ili da će možda otići na selo. Ali evo, juče u privatnoj školi se dogodi ovaj incident. Danas su manje, noća su manje naseljeno mesto ovaj incident. Jednostavno, mi ne možemo da se sklonimo od ovoga. Mi moramo da mobilišemo sve svoje snage kao pojedinci i kroz sistem, kao društvo, najprema ozbiljan plan i da se sa ovim zlom borimo. U suprotnom, ja se bojim da će se ovo samo nastaviti. Što se tiče škole Ruđer Bošković, ja nemam nikakav lični interes, ja više u toj školi ne radim, ali želim da posvedočim da je to škola koja ima izuzetne mere obezbeđenja. Neverovatan odnos prema svakom đaku. Verujte mi, ja sam 12 godina tamo radio. Gde nastavnici imaju obavezu da dežuraju, imaju jako lep odnos sa tom decom. Vi imate punktove u dvorištu, na svakom mestu je pokriveno. Škola je pokrivena kamerama. Prosto, verujte, to je takva pošast da ne možete da se... Što ne znači da svega toga ne treba da bude. Ali jednostavno, nekada je zlo toliko iracionalno da vi ne možete racionalnim načinima da se sa njim, da ga potpuno sprečite. Osim ako i u pitanju predlog da se više razgovara, da se više osluškuje i da negde osjećaj empatičnosti, to se često pominju u medijima ovih dana, da nam nedostaje. Jeste, pa znate kako, evo ja sad kao čovek crkve i kao čovek vere, moram da čini mi se da s ovih dana puno smo pametnih stvari čuli zaista i sa različitih strana osvetljavamo, svi pokušamo da osvetljamo ovaj problem i vidimo gde smo kao društvo, kao civilizacija omašili, a jesmo omašili, to je sad jasno svima. Kod nas je došlo, nije to više tamo negde daleko. Ali čini mi se da jedna stvar, razgovor o jednoj važnoj stvari da nedostaje, ja je makar nisam čuo, a pratio sam ovih dana medije zaista, a to je razgovor o emocijama. Zbog čega je važno? Pa zato što su mi pre svega emocionalna bića. Pa gde su se one izgubile? Pa znate kako, mi imamo, to je čitava faza, sad nije ni prilika da ja nešto mnogo mudrujem, ali vi imate čitavu istoriju novovekovne misli koja pokušava da čoveka i društvo ustroji samo racionalnim metodama, ne vodeći računa o čovekovom srcu, o čovekovom emocijama. Evo, daću vam samo dva imena, samo ću vam dva imena dati. Jedno ime s jedne strane je Kant, sa druge strane, recimo, David Hume. Imate potpuno dva različita mišljenja o tome šta je čovek. Ovo je čovek, prvi posmatra čoveka kao isključivo racionalno biće i pokušava da naše probleme, društvene, lične i porodične, reši preko racija. Imate Davida Hume-a koji potpuno je Kanta pomnožio sa nulom i rekao je, ne, on nije u pravu, mi smo pre svega biće emocije. Mi moramo emocije svoje da negujemo, mi moramo emocije da vaspitavamo.
Evo, pogledajte, vi imate ovo dete. To je sad jako teško to da okosti. Pričate o dečaku koji izvrši zločin u školi. Vi imate dete koje u tom racionalnom smislu je besprekoran. Po onome što smo čuli u medijima. Besprekoran, da. On je odličan đak, takmičan i tako dalje. Ali očigledno je da mi zaboravljamo na vaspitanje. To govorimo na emocije. Vaspitanje nije samo razgovor. Verujte, dobrota nije stvar koja može da se raščlani racionalno. Ona je stvar emocije. Ona je jedan jako složen fenomen koji se nama dešava. Mi moramo da susrećemo decu, da im pokazujemo dobra dela. Verujte mi, ovo sad govorim i kao roditelj, kao sveštenik, kao veroučitelj. Dakle, ne kroz savete, nego kroz primere. Kroz dobra dela. Dete mora da se susretne sa dobrim delom. Mora da oseti da je dobro, da bude dobar prema drugima, da bi poželeo da bude dobar. I na koji način to možemo... Pa evo, ja vam dajem prost primjer, opet kažem, ličan sam. Moji roditelji nisu bili nešto religiozni, ali moj pokojni otac, kad god smo odlazili na more, mi smo svraćali u Studenicu, on je da se poklonimo svetinji, da celivamo, da zapalimo sveću. Pazite, to možda vi ne razumete, a nije ni sve stvar razumevanja, razumete? Imaju podsvesti i to se negde beleži. Negde mora da uđe u nas ta svetlost, odnosno na koju ćemo da tamu prepoznamo kao tamu. Razumete? Prosto potrebno mi je susret sa, pazite, dobra dela. Ljubav, topla emocija, ali sve to je jako važno i potrebno. Ali vi ako posmatrate recimo psihologiju religije, imat ćete jedno osjećanje koje imate samo u religiji. A to je? Svetosti. Osjećanje svetosti. Ono je toliko snažno osjećanje da nema pandana ni sa čim drugim. Moguće je, kažu, da ima pandana sa recimo majčinskim osjećajem prema detetu ili recimo oca prema u želji da zaštiti dete ili, ne znam, narod, da su to tako silno i dobro ovo osjećanje. Nažalost, mi smo prosto se odvojili od svetinje, odvojili smo se od dobrih dela, odvojili smo se od dobrote. Nije dovoljna sama priča. I ne samo to. Stvaramo sadržaje. Filmska industrija je toliko napredovala. Industrija videoigara je toliko napredovala da su oni praktično poništili razliku između stvarnosti i virtualne stvarnosti. Pritom, toliko nasilja je u tim filmovima. Vi sa poništavanjem te razlike, gde mozak više ne vidi razliku, vi praktično dovodite dete i odrastao čovjeka. Ja sam odrastao čovjek koji volim da igram igrice. Verujte, ja ne igram igrice koje su nasilne. Zato što znam kako utiču na mene koji sam odrastao čovjek i sveštenik. Đakone Stevane, znači jasno nam je sada, potrebno je ako osetimo da nekom prije da ćutimo u ovim teškim trenucima, da se njim ćutimo. Ujedinjeni smo u bolu, to sada svakako vidimo ovih dana. Potreban je zagrljaj, potrebna je lepa reč. Kako da pomognemo ljudima sada da sledi jedna teška, sledeća teška situacija, a to je sahraniti decu? Šta imate da nam kažete, nama koji smo svedoci svega toga, kako da se nađemo u nesrećenim? Moramo da prođemo kroz tu bol i zdravo je i potrebno i jako je važno da sa bolom prođemo kroz to, sa suzama, sa ridanjem, sa... Bože, strašno. Znači, prosto važno je zato što na taj način vaspitavamo i druge oko nas i izlazimo prosto ove stvari. Znate, vi imate stvari koje mogu da vam se deše u vašem semantičkom polju, u vašem svetonazoru koji uspevate da spakujete, a da svetonazor ostane netaknut. Ovo su stvari koje moraju da izmeste svetonazor. Znate, morate da, vi kao novinari morate da, sad izvinite što vam to govorim, ne samo vi, nego generalno, mora da se postavljaju u emisijama teška pitanja. Mora da se postavljaju teške teme, mora da se na pravilan način tome pristupi. Ja jesam za slobodu, ja sam čovjek hrišćanin i ja jesam za slobodu. Ali znate kako? Sloboda uvek ide uz neku dozu odgovornosti. Imate još jednu jako važnu stvar. Sloboda medija. Mora da se reguliše način, zakonom da se reguliše način na koji se izveštava o tragičnim događajima. Verujte, to je jedan od načina jer ne deluje to na sve ljude jednako. Ja sam kao dete gledao, ne znam, vidimo se u čitulji. Film. Na mene je to delovalo drugačije nego na moje vršnjake. Ja sam sa mojim sinom 2 dana pre ovog događaja u Vladislava Ribnika gledao taj film i razgovarao o tom filmu jer sam odrastao u Jerkoviću u 90. godina. Gospodine Stevane, hvala na ovom razgovoru. Hvala što ste nam ukazali na značaj i tišine, i zagrljaja, i emocija, i duhovnosti. Pre svega, đakon Stevan Jovanović bio je gost jutarnjeg programa.